I pozdrav ljudi, ja sam Kristof, što ovaj pošten domaćin, a danas ćemo da vidimo koji su to top 10 najpopularnijih igrica po broju preuzimanja. Pa hajde da vidimo. Prva je Minecraft. Minecraft, mislim da svi znate, ja sam je snimao i ako ste zainteresovani, možda je snimam opet. Pišite dole u komentarima. I da li da nastavljam ono moje preživljavanje ili da krenem neko novo. Da sam ja nešto malo radio na njemu, sad u zadnjih, pa, da kažemo, kako sam ga skinuo od onda kad sam ga završio, pa dodao sam, pa radio sam na njemu jedno dan, dva, otprilike jedno dan, dva. Sam radio na njemu, produžio sam, proširio sam dosta, ali igram sa prijateljem i ne mogu sam, ne više šta sam da radim. Dobro, imam, nisam ni pola stvari radio što sam zamislio, ali nema veze. Priključio mi se i on, tako da možda ćemo snimat, mislim, možda će oteti da snimam, možda neće, to ću još da vidim s njim i šta i kako, ali nebitno. Onda drugi imamo, samo trenutak, onda imamo GTA 5, nisam igrao, ali možda budemo igrali, jer hoću da vidim eto kakav je GTA 5. Onda imamo LOL, to je League of Legends, to sam igrao, dugačke su partije, nije nekako moj tip igre, ali okej, ajde ako ti treba igrač, doću igraću, ali, bolje ne, zove nekog drugog. Onda imamo Kante, to je CSGO, Kante Global Offensive, to je, da, CSGO, šta si ja prepametan, CSGO kažeš, svi te razumeju, jako si pametan. I to sam igrao, bio sam dobar, ne mogu da kažem okej, mislim dobar, ajde okej. Onda imamo Dota 2, nisam igrao, to ne znam, nikakvu vezu za Dota, ne znam, ništa. Onda World of Warcraft, to sam možda ušao na jedno, dva, 3 sata, plafoni, ajde. Onda imamo PUBG, to se vidjelo, to sam igrao i na telefonu i, dobro, na kompu još nisam, ali na telefonu sam igrao, imate klipova na kanalu pa izvolite pogledajte. Sve, bit će ovdje iskakajući onaj meni kako se zove. Ako budem stavio, ako ne, nikom ništa, potraži po kanalu. Ima dosta dobrih klipova i smiješnih momenta. Onda imamo Team Fortress 2, to nisam igrao. Mislim, okej. I onda imamo Apex Legends, mislim da sam to sam skinuo, igrao sam par dana, to je više kao mešavina Fortnite, samo što nema gradnje i to je neki moderni Fortnite, da kažemo. To su neki roboti u pitanju. Ovdje u Fortniteu su ljudi, možda gradiš i sve, samo u ovome nemaš da gradiš i ideš taj Apex Legend je izgleda više mešavina Kantea, Fortnite-a i da kažem nekako moje viđenje. Fortnite-a i Kantea i šta bi još tu moglo. I pa možda i elementi PUBG-a da se ubaci. Eto. Pošto si igra njih 5 pa zato. Ne znam koliko, u Fortnite isto može 5. 4-5 možda se igra. Isto tako i u PUBG-u može 4-5, tako da, i ovdje isto. Tako da je to izgleda nekako, neka mešavina te igre. Po mom nekom, ako mislite da ste se pogrešio, pišite dole u komentarima, ispravite me. I 10. igrica po broju skidanja je Garry's Mode. Nešto nisi gubio taj deo audio, loš je. Nije neka strašna igrica, ali to je kao više mod za Team Fortress 2. To je to od tih 10 najpopularnijih igrica za skidanje.
kažem, možda budem igrao neki od njih, što je GTA 5, i vidjet ću još šta ću igrati, da ostavite, subscribeujte se, sačekajte do kraja mjeseca, malo možda preko, pa ćete vidjeti o čemu pričam, zašto pričam za to. A do tada, dok se taj klip ne snimi, ti traži kodove, a jedan kod je pronađen i ko mi pošalje da li na Insta, znači jedan kod i jedan pozdrav. Koji god nađete kod, pošaljite mi, da li na Instagram, Discord, može na YouTube da mi pošaljete u komentaru, ako vas baš mrzi da me tražite svuda po društvenim mrežama, možete na Facebooku da mi pošaljete, nebitno gdje god, sami pošaljite, ja ću da vam kažem da li je neko već našao taj kod ili nije. Znači jedan kod i jedan pozdrav, ne dva koda i jedan pozdrav, mislim sam tako nešto rekao, tu sam se zeznao. Ovako ima više šansi, i koji god kod pronađete od kad su počeli kodovi, sve važi. I prvi koji je našao kod je Andrej. Andrej, pozdrav za tebe, svaka čast, vidi se da si aktivan, nastavi tako i vidjet ćemo dalje šta će biti. A vi ostali, trudite se, tražite kodove, što ih više vi budete nalazili, to će biti malo i teže da se nađe. Ko nađe u prethodnim klipovima pre ovoga, znači za njih 3, 4, 5 klipova, ko ih bude našao, taj je stvarno ekspert. Znači, to je jako teško za naći. To je za one baš ono hardcore da se nađe. Hardcore entuzijaste, što bi rekao Dule s PCX-a. Tako da, ko ih nađe, svaka mu čast. Taj će dobiti pozdrav odmah. Znači, svuda će dobiti pozdrav. Ali može da ga nađe i da mi pošalje. Tako da, i jest još jedna stvar isto. Kad dođete kod, pošaljite u kom ste ga klipu našli. Čisto, eto onako. Znači, taj kod, taj, našao sam u tom i tom klipu. Nebitno minutaža, to mi je ono, tipa svejedno mi. Ništa, to je to, do kraja mjeseca bit će još boljih klipova, bit će i dalje, sve idu bolji i bolji klipovi, znači ideja ima ono na izvoz, samo čekaju vreme da se snime i da se izedituju. A do tada, pozdrav!